Frau Dr. Janja Beetsch-Neumann. Sie ist serbischstämmige Soziologin aus der Vojvodina. Ihr Doktorat erwarb sie an der Universität Zagreb und der Universität Cambridge. Ihr Forschungsschwerpunkt liegt auf dem ehemaligen Jugoslawien und den begangenen Genoziden und Kriegsverbrechen dort. Sie ist Mitglied der Internationalen Vereinigung für Völkermordforschern und eine Stimme der Besonnenheit, die in Serbien dazu aufruft, den Genozid an den Bosniaken von 1992 bis 1995 anzuerkennen. 2005 wurde sie für den Friedensnobelpreis nominiert. Smijem li vas pozvat na podium? Ich freue mich sehr, heute Abend in Wien, meine Familienname ist Wien, Beetsch, in Wien. Einladung ist sehr wichtig für mich und ich habe Deutsch gelernt. Ich kam aus Vojvodina, jetzt in Serbien, aber ich kam aus Vojvodina und dort von meiner Großmutter, ich habe Deutsch gelernt, weil meine Großmutter hat 3 Sprachen gesprochen. Sie war eine ganz einfache Frau mit 5 Jahren in der Schule, aber die hat, wie alle anderen Einwohner in diesem Dorf, die hat 3 Sprachen gesprochen. Die war Serbin, aber 3 Sprachen hat gesprochen. Heute, nach 3 Generationen, das ist verloren. Ja, mein Deutsch ist so pur, so wenig, klein. Ich habe viel vergessen, deswegen ich kann nicht, leider, tut mir wirklich leid, ich kann nicht in Deutsch reden, aber ich hoffe, dass diese Grenze zwischen uns, diese Sprachgrenzen, ist nicht wichtigste heute Abend. Deswegen ich brauche Hilfe für Übersetzung und ich hoffe, dass auch unsere Gäste heute, die sprechen keine BHS-Sprache, ich benutze dieses Wort bosnische, kroatische, serbische, weil in Haag-Tribunal sie benutzen auch das. Und ich hoffe, dass eine gute Übersetzerin kann diese Grenze in Sprache, das kann sehr, sehr gut machen. Für uns alles hier. Ok, ja ću početi sada sa 25. julom 1995. Mi smo danas ovde zbog 11. jula 1995. na Međunarodni dan sećanja na Srebrenicu, koji postoji kao što postoji Međunarodni dan sećanja na Holokaust, dat je taj rang u međunarodnoj zajednici. Ali ja ću početi sa 25. julom, 2 nedelje posle 11. jula u Srebrenici, kada je prvi glavni tužilac u Haškom tribunalu, Međunarodnom tribunalu za zločine na teritoriji bivše Jugoslavije, Richard Goldstone podigao prvu ikad optužnicu u Međunarodnom sudu, Međunarodnom krivičnom sudu, bilo gde u svetu, za genocid. Ta optužnica glasi: podižem optužnicu za genocid na teritoriji Bosne i Hercegovine za period od aprila 1992. do jula 1995. Zašto kažem da je to prva optužnica za genocid? Zato što u međunarodnom krivičnom pravu ta reč nije postojala. Prvi put je napisana, izgovorena, skovana 1944. godine. To je uradio Rafael Lemkin, pravnik po obrazovanju, čovek koji je u suštini stvorio genocid konvenciju iz 1948. Konvenciju Ujedinjenih naroda iz 1948. godine. On je koristio 2 reči, genos, cedere, znači ubiti pleme ili grupu.
Do 1944. godine reč nije postojala, a on koristi tu reč i stvara tu reč posle avgusta 1941. kada Winston Churchill, znači može se naći u dokumentima, na BBC-u kaže u avgustu, već stižu u London njemu kao premijeru iz antihitlerovske alijanse, stižu informacije šta se dešava sa Jevrejima u Evropi i on tada kaže, na BBC-u kaže, mi imamo takav zločin koji nema ime. On kaže to je crime without name i takođe kaže to je crime of crimes. To je zločin nad zločinima. Rafael Lemkin daje reč tome što je crime of crimes, zločin nad zločinima i posle toga počinje jednu borbu koja je ono što se kaže prometejska borba, da se stvori genocid konvencija i da to bude ne konvencija za Jevreje, ne konvencija za Amerikance, nego konvencija za ceo svet i to je uspeo. Posle toga, zbog hladnog rata, vojni sudovi, međunarodni krivični sudovi ne postoje. Mi 75. do 78. imamo genocid u Kambodži sa 2 miliona stradali, sud ne postoji. Imamo genocid u Gvatemali, sud ne postoji. Mi imamo genocid u Argentini do 83. 76. 83. Sud ne postoji na međunarodnom nivou. Završetak hladnog rata je doprineo da se Međunarodni krivični sud osnuje za bivšu Jugoslaviju, a mislim, to je moje mišljenje i mišljenje prvog glavnog tužioca Richarda Goldstona, da je prvi Međunarodni krivični sud za ratne zločine osnovan samo zato što se desilo u Evropi. Da to Evropa nije mogla da podnese. I svet na neki način. Međunarodni krivični sud je osnovan 1993. Samo da vas podsjetim. Osnovan je kao trgovina. On je osnovan kao trgovina između međunarodne zajednice i počinitelja zločina u Bosni i Hercegovini, Vojska Republike Srpske i svi oni koji su podržavali i finansirali, o tome ću govoriti malo kasnije. Osnovan je kao trgovina amnestija za mir. Prestanite, pošto vojna intervencija nije bila moguća zbog nesuglasnosti unutar međunarodne zajednice, ali ona je stvaranje sud da bi se umirila ono što se zove civil society, ono što se zovu jaki pojedinci, ono što se zovu oni koji ne ćute na zločine, ono što se zove ženske grupe, novinari, advokati i tako dalje. I na taj pritisak od dole, to je taj bottom up, na taj pritisak od dole je međunarodna zajednica stvorila sud pod uslovom da ne radi ništa. Mi toga moramo da se setimo i na današnji dan. 14 meseci međunarodna zajednica se nije dogovorila ko će biti glavni tužilac, to je najvažnija pozicija u jednom takvom sudu. Richard Goldstone je u to vreme, 1994. kad je imenovan, bio sudija u Ustavnom sudu Južne Afrike. Južna Afrika ima isto iskustvo apartheida, vrlo duboka traumatična iskustva, to je neka druga tema. I Richard Goldstone je važan zato što je on kao prijatelj, lični prijatelj Nelsona Mandele postao. Znači, mi sad dobijemo jednog čoveka koji ima vodeću poziciju u sudu, koji kaže neću amnestiju za mir, nego hoću pravdu za mir. I to je dalo te temelje tome sudu u sve njegove kasnije greške, lutanja, nedostatak finansija i tako dalje, što opet nije tema za večeras. Ali ja mislim da je potrebno da se danas setimo i takvih ljudi. Rekla sam da reč genocid do 1944. uopšte nije postojala. Konvencija je 1948. I sad imamo prvi put Međunarodni krivični sud koji nije vojni sud. Isto tako moram da naglasim da to jeste bio proces. Vojni sud je bio posle Drugog svetskog rata sud u Nirnbergu i sud u Tokiju, bio je posle Prvog svetskog rata sud u Ankari za jermenski genocid i sud u Leipzigu za ono što se dešavalo u Evropi. Međutim, ta dva suda su vrlo brzo iz političkih i raznih razloga ugašena, ali mi već posle Drugog svetskog rata sa Vijetnamskim ratom imamo jedan proces stvaranja neformalnih sudova koji nemaju snagu kazne, ali imaju snagu
buđenja savesti velikog broja ljudi, to su poznati Russellov sud posle Vijetnamskog rata i dva važna suda, ženska suda, Lahore u Pakistanu i ženski sud u Tohiju za ratne zločine, koji su se bavili Drugim svetskim ratom. Znači, to je čitav jedan proces koji se dešavao, koji je doveo do stvaranja prvog Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju 1993. godine, koji nije bio vojni tribunal. Posle toga imamo Ruandu 1994. u Africi i posle toga se osniva i drugi sud, to je sud za Ruandu, Međunarodni krivični sud za Ruandu, i posle toga imamo osnivanje Međunarodnog krivičnog suda za celi svet, koji je takođe u Hagu. Kada govorimo o genocidu, ja bih htjela se podsjetimo nekoliko, ono što ja kada predajem, ne dajte mi da držim čas, to je 45 minuta, samo me prekinute, ja koristim tu metodologiju abeceda genocida. Pod A, genocid je, neovisno gde se desi, je zločin države i njenih institucija, pre svega vojnih, odnosno institucija sile, to su vojne, policijske, paravojne, parapolicijske sile i mislim vrlo bitno Ministarstvo financija. Zato što uvek treba da se pitamo, a ko finansira sad ovaj rat u Siriji, u Sudanu i tako dalje. B, poricanje genocida je strategija države. Poricanje genocida u Bosni i Hercegovini od strane Srbije i Republike Srpske se danas u celom svetu predaje kao primer poricanja genocida i to ima određen blok časova, metodologiju, ja vas ne možemo sad o tome da pričamo. Uvek je strategija države. Ta strategija države traje dotle, dok ono što se zove bottom up grupe, a ima ih, ne počnu, ne progovore, ne pobune se, ne urade nešto, naprave film, naprave knjigu, ako ne mogu kroz politiku, vrlo često se može kroz umetnost i toga ima. Ja hoću s vama da podelim samo dva imena večera, samo dva. Radomir Konstantinović, koji je prvo, moj prijatelj koji više nije živ, koji je prvi rekao u Beogradu: ja sam ona Srbija koja se ne miri sa zločinom. Umro je izolovan, siromašan i sam. Drugo ime je Bogdan Bogdanović, moj prijatelj iz egzila, koji je bio jedan vrhunski arhitekta, koji je gledao rušenja i razaranja i rekao je: ovde su lepotu razarali sa takvom zluradošću, sa životinskim uživanjem. On je takođe umro van zemlje, umro je u Beču, isto, ja moram da kažem, siromašen, izolovan i sam u toj Srbiji. Ja mislim da se takvih imena jeste prilika da ih se setimo, pogotovo kada vidimo da nisu uspeli da zaustave tu mašineriju, ali je moguće da ih se setimo danas. Pod D, genocid nije samo Srebrenica. Genocid nije samo Auschwitz. Genocid je proces. I kada pokušavamo da razumemo kako je to bilo moguće, kada pokušavamo da radimo kroz traumu, da prevaziđemo to što boli, to što može da traje vekovima, zato što trauma traje dokle god boli. Rat ne traje kad se potpiše primirje, ne završava se kad se potpiše primirje. Završava se onda kada prestane da boli i to je transgeneracijski. Čak i ako to nikad niste doživjeli vaša deca, to ostaje u jevrejstvu, u judaizmu se kaže da ostaje 9 generacija, sećanje u ćelijama. Isto je velika tema, možemo da razgovaramo o tome. Znači, to je proces koji traje. Auschwitz nije počeo sa Auschwitzom, počeo je mnogo ranije. U Nemačkoj sa Dachauom i svim tim drugim procesima kojima opet nemamo vremena da pričamo danas. Znači, jako je važno da to sad kažemo da je proces zato što je Goldstone, koji je pravnik, to jasno video i imao dokaze da u optužnici 25. jula kaže: na teritoriji Bosne i Hercegovine u periodu od aprila 1992. do jula 1995. To je izuzetno važno za razumevanje. Pod D, ili recimo neka četvrta tačka koja je, mislim, bitna za bazično razumevanje genocida, to je da, ko što imamo predgenocidnu fazu, genocidnu i postgenocidnu, mi smo sada u toj postgenocidnoj fazi, neovisno gde mi živimo. Mi smo obeleženi tim iskustvom i tim sećanjem.
U postgenocidnom društvu imamo jednu važnu stvar koju treba reći i upamtiti koliko se može, a to je da su postgenocidna društva najdublje, transgeneracijski, deformisana vladavinom terora. I da je u postgenocidnim društvima izuzetno važno pratiti tokove novca, odnosno ko je imao benefite, odnosno koristi od toga. Mislim da je to izuzetno važno ako hoćemo da razumemo i da prođemo kroz traumu. Ovaj region, prema ocenama mojih kolega, većina se slaže s tim. Mislim da region bivše Jugoslavije, možda čak i šire Balkana, ali govorimo sad o bivšoj Jugoslaviji, zato što govorimo o Srebrenici danas, je region koji vekovima nije prošao kroz traumu. Bilo je ćuti, ne govori, trpi i tako dalje, od mikronivoa porodice do makronivoa društva. Ja mislim, možda nisam u pravu, je to jedan od uzroka zašto je to bilo moguće. Zato što spada u potisnute traume kroz koje se nikad nije prošlo. Ja imam nadu i ja možda grešim. Možda je to deo neke moje naivnosti, ja to ne znam, sigurno nije neznanja, ali deo neke možda moje potrebe da imam nadu, da je ova generacija u koju vi spadate, da prvi put, deo moje generacije, da se prvi put u stvari pravi taj veliki iskorak da se prođe kroz traumu, odnosno da se ne ćuti. Mislim da je Međunarodni krivični tribunal jako puno doprineo, naravno ne samo tu, ali je jako puno doprineo da se progovori, da se više ne ćuti, odnosno da izađemo od mikronivoa porodice do makronivoa društva, odnosno da izađemo iz tih, to se zovu zone ćutanja. Mi imamo 4 osnovne, samo kratko, zone ćutanja posle najdubljih trauma i traume genocida, pogotovo ja govorim sada o genocidu, to je zona ćutanja žrtava. Mi ćete možda biti iznenađene, ali žrtve isto ćute. Žrtve čak ćute transgeneracijski ako ne postoji kontekst koji bi ih podstakao da govore. Zašto ćute žrtve? Žrtve ćute zbog stida, zato što nisu bili u stanju da zaštite slabije za koje se smatraju odgovornima. To su deca, roditelji, nemoćni, bolesni i tako dalje. Zašto ćute počinioci? Pa počinioci ćute iz za osnovna razloga, nemamo vremena za dugu priču, ali samo da vas uvedem u tu neku možda sledeću temu. Počinioci ćute što se boje kazne, zato što se boje gubitka statusa. Mnogi su u vojsci Republike Srpske u ratu bili kapetani i pukovnici, sada su skoro svi generali, barem koji svedoče u tribunalu, u čega ja imam uvid, nemamo sve uvid. Boje se finansijskih, ekonomskih privilegija koje su stekli. Zašto ćute čak i ljudi koji su spašavali, rescuers, ne samo sada, nego i u holokaustu? A zašto sada ovde ćute? Recimo neki Srbi koji su spašavali, pomagali i tako dalje, ćute tamo gde se kontekst nije promenio. Zato što oni, ako su pomagali, a kontekst se nije promenio, ideologija se nije promenila, onda on ima strah da govori da je pomogao nekome sa te druge strane. Zašto ćute? Najbrojnija grupa u celoj priči su ipak bystanders. To su milionske brojke. Oni koji su znali šta se dešava i nisu ništa uradili. Od bivše Jugoslavije pa do međunarodne zajednice. I to je isto jedna velika tema i mislim da se i sa tom temom možemo baviti ako hoćemo uopšte da razumemo šta se desilo. Kada govorimo o genocidu, govori se kada se završi u tom postgenocidnom periodu, mi smo jako pod pritiskom, vrlo često čujemo pomirenje. Pomirenje na Balkanu, pomirenje, versonung, reconciliation i tako dalje. To je ono što se koristi skoro dnevno. Pomirenje je religijski izraz. On je uzet iz hrišćanstva i unet u politiku. Pomirenje u islamu kao reč, kao pojam ne postoji na taj način. Ne postoji kod Kmera, u budizmu ne postoji ta reč, ne postoji kod Maja naroda u Gvatemali. Znači, mi imamo da u tim zemljama ne koriste reč pomirenje, nego koriste reč healing. Oni se nikad čuli, ja mislim, ni Maja, indijanci iz Gvatemale i ljudi iz Kmer budističke tradicije u Kambodži se mislim da se uglavnom nisu čuli.
i ne znaju ili koriste isti izraz, healing. Healing znači da se govori o tome i da se govori o tome, da se ne ćuti, odnosno da se te zone ćutanja prevaziću. To traži ogroman napor, ali verujte mi, ja iskreno mislim da je mnogo bolje nego ćutanje. Zato što dovede do toga, vi ste govorili o tome, dovede do toga da ta rana lakše se nosi, može i da, čak i da prestane, ne može da prestane da boli, ali lakše se nosi. Tako da i o tome možemo da razmišljamo. Zatim koristi se jako izraz koji je isto, neću da kažem da je zloupotrebljen, ali se jako koristi, nikad više. Taj izraz je prvi put upotrebljen u Argentini 1984. godine. Argentina je prošla kroz vojnu diktaturu 76-83. gde je oko 60.000, to su majke sa Placa del Majo, to verovatno znate, koji dan danas izlaze napolje i traže imena svoje dece i tražu, ne imena, nego da se nađu tela njihove dece. Oko 60.000 ljudi je stradalo u toku vojne diktature i novo izabrani predsjednik 83. prvo što je uradio, Raul Alfonsin, on prvo osniva komisiju koja će ispitati šta se stvarno desilo. Ta komisija na čelu je bio Ernesto Sabato, Nobelova za književnost, Argentinac, inače fizičar po prvom obrazovanju, saradnik Marije Kiri, i oni počinju da rade, ali mi bismo sada izlazi taj izveštaj Nunca Mas, nikad više, koji možete naći na internetu, koji je dostupan, hoću da kažem svakome koga to zanima. Šta se sad tu dešava kada dođemo u realan život? Dešava se to da oni imaju 9 meseci da rade. Imaju 9 meseci, imaju budžet ograničen, koji ograničava istragu, šta se sve dešavalo, i oni uspeju za 9 meseci da stignu do imena i prezimena oko 11.000 ljudi. Proces se nastavlja dalje i to će trajati, ali hoću da vam kažem kako u realnom životu neke stvari, pošto Raul Alfonsin je trebao taj izveštaj, znači Nunca Mas je nastao u Argentini posle isto tako najdubljeg traumatičnog iskustva. Ja sam 1995. ušla, vrlo često svi ste imali to iskustvo ili ćete ga imati, da na različite načine stignete do nekih vrata i znate da iza tih vrata nešto teško i povlačimo se pred tim teškoćama koje znamo i slutimo. Ja sam došla pred vrata izbegličkog logora u Celju u novembru 1995. i ostala sam, ja sam isto pobegla posle prve priče, ali sam se posle vratila i ostala sam 3 meseca, radila sam za tribunal, slučajeve Prijedor, Sanski most, Ključ, Kotor Varoš i Srebrenica, pošto se Srebrenica, ja sam to nekoliko meseci posle Srebrenice radila i tada sam imala ne sećanje, nego događaje. Ne, to je bilo pre 10 godina, sećanja su selektivna i različita, ja sam imala direktan događaj i radila sam sva ova mesta koja su kasnije ušla u optužnicu 2013. pored Srebrenice, optužnicu ovih 7 opština za genocid. Ja sam tamo ušla po akcentu, vraćam se na jezik, koji može biti barijera, ali vas i otkriva odakle ste. Po jeziku su znali kad sam ušla u izbeglički logor, ja sam imala pismo od Richarda Goldsona, ali kada ja sam ušla u logor, to je bilo u Sloveniji, Celje, Maribor, Ptuj, ali kada su čuli moj akcenat, onda su rekli ona je iz Beograda. Ja sam iz Vojvodine i verujte, to mi je pomoglo da me ljudi prihvate. I ja sam 3 meseca razgovarala sa oko 100 žena koje sada se zovu genocide survivors. Toj našoj terminologiji, oni su preživele genocid. Iz toga je nastala knjiga Pucanje duše i ta knjiga je bila nominovana za Nobelovu nagradu 2005. godine. Ovo je jedan asamblaž koji je radio u povodu te knjige. Ja tog čoveka nisam nikad srela. Ja sam znala za njega, on je poznati grafičar, Halil Tikveša. On je čitao knjigu i onda je 2000. godine, 97. 2000. a da se nismo nikad sreli ni danas, on je napravio ovo i nazvao je Pucanje duše. Kako je on to napravio? Kako umetnost može da doprinese? Kako umetnost može da uđe u pakao, da izađe iz pakla i da stvori nešto ovako? On je u okolini Počitelja iz Stoca, gde su popaljene bošnjačke, uglavnom bošnjačke kuće i grad
počite, on je išao i skupljao je. Njemu niko nije stradao. Njemu niko nije stradao. On je otišao, išao je po tim zgarištima i skupljao je, vidite, ovo su sagorele daske od kuća i ekseri kojima je zakivao, ovo se odnosi na Srebrenicu, zakivao je neke fotografije koje on uspeo da nabavi, pošto živi u Beogradu, da nabavi, inače rodom iz okoline Stoca, da nabavi neke fotografije koje su se odnosile na Srebrenicu i zakivao ekserima koje je skupljao sa tih zgarišta, sa tih izgorelih kuća. Ono što je meni izuzetno važno, hoću da podelim s vama, to je ovo smilje. Vi znate šta je smilje u našim krajevima, kao simbol dobrote, lepote, ljudskosti i tako dalje. On je to smilje sušio i onda je to smilje opet tim ekserima iz spaljenih kuća zakivao za Ja sam to videla 2009. godine, bila je izložba, prvi put sam tada i čula za to. Izložba u Sarajevu, Collegium Artisticum, ja sam to tada videla, posle sam pokušala da ga nađem i nisam još do danas uspela da ga nađem. Znači, hoću da kažem kako je to nekako povezano i hoću da kažem da dosta ljudi, možda nekako i sakriveno, prikriveno, malih grupa, rade da prođu kroz traumu. Kako je bio moguć Willy Brandt? Na novinarskom nivou Willy Brandt je kleknuo u Varšavskom getu. I to je otprilike taj novinarski nivo, taj prvi nivo informacije. Znači, daje ti mesto, Varšavski geto, on je kleknuo. On je kleknuo zato što je on bio borac protiv nacizma. On je imao pravo da klekne. Ne može svako da klekne. Ne može Aleksandar Vučić da klekne, koji je u parlamentu Srbije 10 dana. Ne može on da klekne, imamo dokaze, to nisu priče, to sva deca u Srbiji danas znaju preko YouTube-a, ova generacija iza vas, zato što je rekao u vreme streljanja u Srebrenici da ćemo za jednog Srbina ubiti 100 muslimana. Pa on nema pravo da klekne, ali Willy Brandt ima pravo da klekne. I nema pravo novinar da pita da li ćete vi kleknuti u Srebrenici. On nema pravo, ni novinar to da ga pita, on nema pravo to da uradi. Zašto ja mislim da je njegova poseta Srebrenici, kada su ga kao napali i jesu ga napali, zašto ja mislim, za razliku od ogromne većine, ja sam to javno rekla na Free Europe, da je to bilo u suštini dobro za ovo prolazak kroz traumu. Zato što sam ja to posle, ja sam tada bila u Jermeniji, predavala sam u povodu 100 godina jermenskog genocida u Jerevanu, i ja to tamo nisam imala, kako bih rekla, prilike tehničke da bolje gledam, ni vremena. Ja kad sam se vratila, ja sam to uzela pažljivo polako, slow motion, da gledam šta je to zapravo bilo, i onda sam u stvari videla. To je ono da dželatu možeš da oprostiš onda kada vidiš da je pobeđen. Zato što je prvo bilo ono, ja sam to, kako bih rekla, ja sam to po zvuku pratila, ne samo sliku. Onda se ono čulo nešto, to je bilo meni kao da ide kao iz zemlje da ide, neko je išlo zastrašujuće. Ja sam, pošto sam umela da napravim taj zvuk. Posle kada su ga videli da beži, onda je bilo ovako, kao neko olakšanje, četnik beži. To je to šekspirovsko u Buri. To je njegov princip u Buri, kada on kaže može se oprostiti samo kada vidiš da je taj tlačitelj slab i poražen, ne mora da bude više mrtav. Jako pomaže u tom procesu healinga, pošto ja reč pomirenje, to ste shvatili, u stvari ne koristim. Mislim da može da i to jako da pomogne. Ova knjiga je izdata u Beogradu, prevedena je na španski, na italijanski, i engleski naravno. Ja mislim da ima svoje čitaoce, na Simon Wiesenthal centru se koristi se u svetu kao literatura koja može da pomogne. I još samo da kažem, hoću da spomenem još jedno ime, to je Aleksandar Langer. Aleksandar Langer je bio član Evropskog parlamenta, član Talijanskog parlamenta, čovek koji se izuzetno borio za mir u Bosni i Hercegovini, jako puno je proveo tamo. 3. jula 1995.
Aleksandar Langer izvršio samoubistvo u blizini Firence? Zato što je kao međunarodni akter u Bosni shvatio kada je počela operacija Krivaja, Srebrenica nije 11. samo, ona je finale 11. juli. Počela je u martu 1995. Na osnovu podataka koje ima, on je shvatio šta se dešava i šta će se desiti. Nije mogao da podnese ćutanje Evrope, ravnodušnost koja, kako Zygmunt Bauman kaže, vodi do toga da gubimo moralni kompas i ne donosimo ispravne odluke. Aleksandar Langer je izvršio samoubistvo 3. jula pred Srebrenicu, on je u Bosni zaboravljen, on je zaboravljen u Evropi, a mi smo ovde, svi mi, ja sam sigurna, svako od nas, mi smo ovde da se setimo takvih ljudi i da kažemo da mi kao pojedinci, kao deo Evrope, kao deo Bosne, nismo zaboravili. Tako je kao Aleksandar Langer.